Meni uvek dragi gost u studiju, gospodin Nenad Nimčević, sada slobodno mogu da kažem i pisac. Kada neko ima tri dela iza sebe, on se tako i može nazvati. P.S. Volim te, dakle, Peto sunce i treći roman koji ćemo i danas predstaviti, delimično naravno, i kada će on biti konačno i predstavljen našoj subotičkoj publici, reći će nam sam gospodin Nenad Nimčević. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, hvala na pozivu. Evo ovako, pre svega da kažemo nešto o ovoj zadnjoj knjizi. Kako se ona zove, kada ste je napisali? Zadnja knjiga, to je treća knjiga, se zove Smrtonosna istina. I pisao sam je 10 meseci u kontinuitetu. I ovom knjigu sam pokušao da skrenem pažnju čitalačke publike na jednu priču koju sam stavio prvo radni naslov Smrtonosna istina i tako i ostalo. Ono što ste rekli, a što vam je svakako rekla i lektorka vašeg dela, da vam mašte tu svakako ne nedostaje. Odakle crpite inspiraciju za sva vaša dela? Svi oni koji su jedno od dela pročitali znaju da vi imate tu puno posla i izmišljate likove, čitavu radnju. Koliko je tu potrebno vremena i koliko vam je bilo konkretno potrebno za ovu poslednju knjigu? Dobro pitanje. Pa vidite, moj privatni život je, kako bih rekao, sređen. Znači, nemam neke trzavice, nemam neke nervoze i tako dalje. To ostaje dosta vremena da sam nešto kreiram, s obzirom da nisam mogao više da slikam, da se rad bavim sa svom umetnošću zbog vida. I onda nešto moram raditi. Na kraju krajeva tako došla ideja da počnem da pišem knjigu, s obzirom da sam već 7-8 godina bio aktivni čitalac po znakom navodnika knjiga, odnosno zvučnih knjiga, koji sam dobio iz Novog Sada, pa rekao izazov je, a mogu bi ja možda malo i bolje napisati nego par ovih pisaca kojih imam na vidiku. I onda tako je krenulo. Prvu knjigu, Peto sunce, je rađeno čitavi 2 godine, onako sporadično. Znači nisam baš onako da seo i nisam uopšte razmišljao o tom da će to biti hit roman, nego aj sad da pišem pa vidim šta će ispasti. Međutim, ima tu ovo što ste malo pre rekli, dosta morate razmišljati u tom pravcu, znači koncentracija mora vrlo bitna da vodite priču, da ništa ne izmakne, da bude precizna, da ništa ne izostane, ali uvek nešto izostane, uvek nešto mogu sam ovo i bolje, tako se desilo sa tom prvom knjigom Peto sunce. Sa drugom knjigom je već išlo malo lakše. Lakše zbog tog što sam pisao na tastaturi, odnosno na kompjuteru, laptop. Tu nagradu koju sam dobio za prvu knjigu kupio sam pisači 100 i laptop, malo jači laptop. I onda sam počeo da učim slepo kucanje, pisao i odmah i učio pisati na slepo. Tako što sam pojedine slova markirao silikonskim tačkicama i zapamtio gde šta stoji i raspali. Onda ide prvo postepeno, a kasnije već sve to ide brže. Tim da sam da govorim softver koji posjedujem, nije stigla da ih priča, mislim, rečenicu koliko sam sad već se uhodao u to. 10 meseci i ta druga knjiga isto je dobila nagradu, republičku nagradu. Što se tiče inspiracije, pa ponovno, mislim, moj, nemam nikakvi trzavice u privatnom životu, predsjednik sam udruženja slepih slabovidih Subotice koje odlazim utorkom i četvrtkom, sasvim dovoljno za vođenje jedne organizacije, to je udruženja. Pa, a kod kuće, kad ostane vikend vremena, onda razmišljam kako, gde, šta, gde da gradim, nastavljam dalje, ali zaista treba da se dobro koncentrišem, da ne bi izgubio priču, da ne bi otišao po znakom navodnika rečeno u šumu sa temom. Znači, ne smijem izvršiti ni digresiju teme. Ponekad, kad štivo dozvoljava, to radi. Ali, poznao sam potom u društvu da imam dosta mašte, pa onda pokušavam da preko mašte da ono sve što zamislim da prebacim na papir, tako reći, uslovno rečeno. I eto, nekom se to dopadne, pa čitaj. Kako izmišljate sve te likove koji se pojavljaju u vašim knjigama? Da li ih možda nalazite u vašem životu, pa onako na osnovu glasa ih pretačete kasnije u vaše delo, ili možda su zaista izmišljeni ili plod vaše mašte? Dobro pitanje, mislim, tačno ste pogodili, nađem neki karakter, znači svakom liku dam karakter, ko je kakav, iz privatnog života naravno,
tu možete da nađete kakav god hoćete karakter, još malo da ocrnite ili date pozitivnu energiju tom liku ili karakter. Dakle, nađem ja i to iz privatnog života, pojedine karaktere. Najmanje sam radio iz privatnog života, to PS i dajete volim. Tu je radila čista mašta. Tu nisam toliko radio, osim jednog ženskog lika koje sam uzao za sebe i to sam da mi lakše ide. Onda odredim taj lik će izgledati ovako, onako i to tera je tako drži do kraja priče. Da bi lakše mogo da vodim priču. A što se tiče prve knjige, Pete Stunice, tu sam karaktera radio iz mog privatnog života i bolje reći, prva 13 poglavlja je rađeno isključivo kao moj život kako je krenuo autobiografske osprt na autobiografsku priču, ali do prvo 13 poglavlja. Dalje već prepuštam polako, ide istina i na kraju mašta. Onako kako bi ja zamislio da bi to trebalo da bude. I na iznenađenje moje i porodice sve, ta knjiga je izrosila i počatljiv utisak. Dakle, pokušavam da u slobodno vreme da se koncentrišem na roman tako, na takav način da svaki čitalac kad dođe s posla ili kad je umoran, kad odradi ceo veći deo dana i uveče kad legne da pročita knjigu, tako da počne čitati da ne ispuste iz ruke. E tu sam uspeo, ako to uspem da uradim. A mnogi koji kažu kad uvati knjigu u ruku, da čita, onda ne može jednostavno da ispusti. To je pravi ovaj motiv i satisfakcija ako to uspem da uradim. Čija vam je podrška najbitnija? Koga konsultujete pre nego što nekom nepoznatom predočite vašu knjigu? Dakle, ko je taj koji kaže ovo je dobro ili ovo bi trebalo promeniti? Kad gradim roman, tu mi je najviše zainteresovan moj zet, Darko Ružinski. On je isto veliki čitalac knjiga, ljubimac, mislim ne ljubimac, nego voli da čita ovaj pisanu reč. I on, ja njemu to pokušavam da kažem kako, u koje sfere idem, gde idem. Šta više, on mi pomogne u nekim situacijama da malo po bolje uradim, da, što bi rekli, on mi koriguje stvari, u smislu s njime delim svoja dela i onda pojedinu, ako doterujemo neke likove, neke ovo, i zaista mi puno pomaže. Ali, naravno, tu je porodica osnov svega, supruga Zlata koja mi uvek izađe u susret kad god treba, ponekad i gunđa kad treba, jer govorni softver je malo specifična mašina koja treba da ja vidim gde, ne kažem mi gde je kurser na kom, da li na zadnjem slovu ili u sredini, ne ide, pa tek preko teksta kucam. Ima kad govorni softver proguta čitavi 4 stranice, a ja, mislim, ni luk jeo, luk miris, ništa nisam radio loše, jednostavno isključi se i proguta mi se što sam napisao. Pa, I se možete onda vratiti retroaktivno unazad na te 4 stranice, pa sve iz početka ponovo? Ja moram, jer nemam kuda. Onda moram da razmišljam gde sam, šta sam, kusam, da sve to, pa samo mogu da pojačam lika, onda bogujem to kad mi se to desi, ali kaže, trebam ići na kurs sa govornim softverom, pa da savladam potpuno, koji ja do dan danas nisam u potpunosti savladao. A to mi je malo. Dakle, moj zet je najviše zainteresan za to, ali imam jednu praksu koju i dan danas radim, pošto ja idem svaki drugi dan na dijalizi. Taj rukopis koji je gotov, dam medicinskoj sestrama. Aha. Zašto? Zato što oni ne znaju mene kako je moj privatni život, ili vrlo malo znaju. I da oni su objektivni da ostane to delo. Ja sam dao jednu medicinskoj sestri gosti, jednu simpatičnu medicinskoj sestri mladoj, koja je zainteresovana da čita i izvoli gostu pročitaj pa mi radi, javi kakva je knjiga. I onda ono ocenjuje, slobodno, 4+, 5-, birate šta hoćete. Jer bilo zaista dvojaka? Tako. Molim? Jer bilo dvojaka? Za sad nije. E, dobro je. Dobro je. Gde sve, evo, rekli smo gde su sve te, se pronalazite inspiraciju, da je sve to u stvari neka vaša mašta, da bez obzira na skladan porodični život, da uvek tu ima mesta za nešto dobro i za vaše kuhinje kada je u pitanju pisanje. E sad recite mi za neki sledeći roman, da li već imate neke rukopise ili neke nerazrađene ideje koje tek predstoje da se i koji tek treba da se napišu? Da, imam 5 komada. 5 komada. imam neke zamišljene priče, recimo, mene najviše interesuje naučno-fantastične
filmovi i knjige. E tu je mašta, tu je prostor za maštu. Ja recimo, ja sam počeo da pišem četvrtu knjigu kao, recimo, iz Hollywooda sa ljubavlju. Bio sam, ne iz Hollywooda, iz Kalifornije sa ljubavlju i to sam treba da počnem da pišem, da imam nekog traga da sam bio u Kaliforniji, obišao uzduž i popreko čak i Las Vegas, jele, kockali sve to na moj način. Međutim, ja sam taj roman sklonio na stranu, nije mi inspirativna, nije mi, nije, nema motivaciju da, ja sam to već vidio i šta znam, tu ne mogu da pravim neku veliku dramatiku. Pa sam to sklonio u nastranu, pa sam počeo da pišem četvrtu knjigu pod naslovom, radi naslov Nosi blizanci. Naime, tu se dete uzima jedno, jeli, da se ne zna majka i tako dalje, pa posle 30 godina je potpuno drugačije i napravio sam jedan takav zaplet i tu je uključen i gradonačelnik grada Subotice. Znači, to se sve odvija u gradu Subotice. Subotice, jeli? Zašto? Zato što mi ta sfera i poznate. Zato tu mogu da napravim jedan dobar, interesantan roman, baš onako kako sam malo pre rekao, kad se uhvati knjiga da se čita, da se ne ispusti iz ruku. Svakako zanimljivo, zanimljivo. Sad recite mi da li i koliko ima sluha za sve one koji treba to da objave. Dakle, da li možemo da kažemo da danas ima u gradu ili u pokrajini ili u Republici sluha za pisce? Pa dobro pitanje, ali je jako težak odgovor. Mislim, kako sad to odraditi? Ja sam ove godine konkurisao lokalnoj samoupravi za izdavačku delatnost gde nisam dobio ni dinara. Dobio sam priložio sve što sam treba da priložim, ali sad da li ja to grešim, ne, ali čini mi se da ova gradska, ova lokalna samouprava nema nekog naročito sluha za kulturu. Nije to samo u pitanju naša, naša lokalna samouprava, to je generalno tako na nivou Republike Srbije. Neka anketa se radila navodno za kulturu, čovjek odvaja 0,1%. Tako da je to poraz za sve nas. Tako da ja ne očekujem, Bog zna šta sad, nam kakva je situacija u izdavaštvu, jer on hoće da ulože jedan dinar da dobije 3 dinara. A upravo su te knjige koje ja pišem komercijalnog karaktera da oni mogu da zarade na ovim knjigama sigurno. Samo treba malo pojačati marketing za koje ja nemam sredstava, ali imam ideje i kako to, da se to radi, ali na kraju krajeva doći do izdavaštva, hrabrog izdavača, to je zaista teško. Ja sad to kažem da ne samo naša lokalna samouprava da nema sluha za to, već i pokrajinska i republička kako bi rekao aparat nisu baš mnogo zainteresovani za to. Ali da se ja, ja sam se nudio pojedinim izdavačima, međutim neki su se lepo kulturno zahvalili ili ne mogu za 2015. ništa da rade, popinjeni termini, da li to je samo izgovor da ne uvrede, ali nisu tražili šta više da i pročitaju delo, pa da na osnovu toga donesu neki zaključak. Ne, oni već unapred se ograde. Recimo, konkretno Laguna je Peto sunce odcrnila do te mere da sam se ja razočarao. Jer je toliko loše delo. Međutim, neko ko je već pročitao tu knjigu kaže, ne može da veruje da sam to ja napisao. Ne može da veruje da ja propagiram grad Suboticu, propagiram grad u svakom momentu, na svakoj promociji moje knjige. Šta više, gostovao sam 2 puta u Sloveniji i veoma mi prija kad to vidim da prepoznaju Slovenci u tom smislu što sam dao intervju za televiziju i radio, pa nam piše Nimčević Nenad, Subotica / Srbija, koje sam mi supruga prenela na internet i to mi zaista godi kad tako nešto da ja predstavljam svoj grad. Ali grad izgleda da to niti zna, niti ne znam, nemam pojma, uglavnom nije zainteresan za tako nešto. Svakako, vi ste se u Sloveniji predstavili sa svojim delima i pobrali mnogo uspeha povodom baš tog odlaska u Sloveniju, pa eto da kažemo kojim povodom ste vi tamo i bili? Pa, prošle godine i ove godine to su uglavnom međunarodni susreti slepih i slabovidih pisaca. Kad kažem međunarodni, mislim tu na Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, Srbiju, Sloveniju i mislim da je jedan deo Austrije koji govori slovenački jezik. I takva satisfakcija mi zaista prija, pouzeći da su oni preveli moja 2 poglavlja na slovenački jezik, govorimo o pijesi, daj te volim. I uvrštena je u zbornik, u knjigi koja se zove Zbornik, koja kao ostaje trajni trag za sve one
literate, kako kaže Slovenci, međunarodnog karaktera, da ostane traga da eto, i to su pisci. Znači, uglavnom ih ima najviše iz Slovenije, a ja sam predstavljao ove godine jedin ja, Srbiju, to je svoj grad Suboticu, i naravno da su pitali za grad, za lokalnu samoupravu, da li ima razumevanje, tako da je, mislim, ja sam govorio tu u superlativima, nisam teo, nisam želeo da ništa da da karikiram, ali u svakom slučaju prija to videti kakav je doček, recimo, napravili su doček limena puhačka glazba, što kažu, dočekali pre samom ulazu da se naježeš, mislim, to nije ništa, ništa što ne ostavlja čoveka ravnodušnim. Pa onda saletaju novinari, pa vi ste iz Subotice, pa pričate malo o vašem pisanju, malo o gradu i tako dalje. Tako da, na kraju krajeva, izašli su na Binu i predstavili mene kao pisa i govorili su neki 5 minuta na slovenačkom jeziku, ono što sam ja napisao, i takvih aplauzi i takve prije jednostavno čoveku, kad, znači, neko da zna da ceni sve to. Da li možda imate nekih ambicija da vaša dela prevedete na neki od jezika i da se ona čitaju i u nekoj drugoj zemlji, ne samo u Srbiji? Pa, Tomislav Vojnić, novinar, subotički novinar. Naš dragi kolega. Da, on je taj koji stoji iza mene i uvek mi ganja. Ajde, Nimčeviću, nemoj da si lenj, to treba na engleski jezik, to treba i druga čitalačka publika da vide. Da, sve to je lepo, ali trebam naći i sredstava da bi neko to prevodio. Želja mi je da prevedem na engleski jezik, kako bi to predao i u Americi, u Chicago, posebno tamo gde su naši naši građani, tamo gde žive, ima i oko 300-400 hiljada, kako kažu, pa rado bi im poklonio to i na srpskom i na engleskom jeziku po 5 primeraka, samo treba doći do toga. Naravno da mi je to cilj, i ako to uradim, onda sam postigao dosta toga. Tim da izdam knjigu PS i ovu smrtonosnu istinu. Da li planirate da neko od svojih knjiga koje ste već napisali napravite neki nastavak knjige? Dakle, da knjiga nema kraj, nego da jednostavno je produžite. Da li ste možda tako razmišljali kada ste pisali neka od ova 3 dela? Pa vidite, Peto sunce je napisan u ovom mom prvom maniru, ja bih rekao uspešno, i onda sam razmišljao da ja to prekinem i da nastavim dalje. Znači, PS i dalje te volim, kao drugi roman, nema nikakve veze sa prvim naslovom. To je potpuno nešto drugo. Zapravo, tu knjigu sam posvetio mom tragičnom preminulom bratu Goranu Nimčeviću. Znači, radi se o muzičkom, jednom muzičkom, subotičkom muzičkom sastavu koji počinje od nule i stiže do muzičkog krova Evrope. I ja mislim da sam tu uspeo da uradim to oko toga. Znači, potpuno druga tematika u odnosu na prve. Ova treća knjiga, Smrtonosna istina, je nastavak prve. Na nagovor neki piši nastavak. Lepo to radiš, ali piši to nastavak te knjige, pa da vidimo šta će ispast. Međutim, ako je prva knjiga Peto sunce bio bunjevački Harry Potter, a treća knjiga je onda bunjevački Indiana Jones. Jer tu opisuje radnje u Hondurasu, Guatemala i Meksiku, znači taj deo gde imaju zadatak da nađu kristalnu lobanju. I na kraju krajeva našli su nešto neviđeno što ne smeju da pričaju nikom, jer to je smrtonosna istina. Kako je nastalo hrišćanstvo? Tu su našli nešto što nisu smeli da izađe na svetlost dana. Znači, onda tu neko to hoće da spreči, da ta istina izađe na videlo dana. I naravno, zato se roman zove Smrtonosna istina, jer ko je god rekao istinu, njega posle nije bilo. Simboličan roman, prilično, mislim, ovako, čini mi se da ima dosta simbolizma u svemu ovome, ali dobro, o tom nekom drugom prilikom. Konkurisali ste sa Smrtonosnom istinom i na jednom konkursu, da li ćemo uskoro imati prilike da čujemo neke dobre rezultate sa tog konkursa? Pa ja vam ne bih ništa reći, taj konkurs, to je rezultat tog konkursa ćemo vidjeti tek za Božić u Beogradu. Dobro. Ali nadam se, ja sad vidjet ćemo, ne znam. Ne znam koliko su oni doživjeli to, mislim na žiri, koliko su doživjeli to štivo, s obzirom da je to dosta provokativno za našu sredinu. Govorim o tome da sam napisao početak hrišćanstva. E sad, ako je Madonna palila taj krst jednom petnom,
ja sam sam leo. Tako da to je malo provokativno. To je moja slobodna mašta koju sam želeo da ukažem moje viđenje stvari. E pa sad, kome se to dopada? Da li mislite da smo sazreli za tako teške teme? Da možemo da prihvatimo i sažvaćemo neke teme? Još uvek smo nezreli po tom pitanju. Pa vidite, ja sam to u knjizi opisao. Ljudski mozak je iskorišćen kapacitet negde oko 5-8%. A šta je sa onim 92 ili 95%? Šta je sa onim more jedne znanje koje mi nemamo? Nama, kad pričamo mi ovako u društvu i sve to, nešto nam nije jasno. Keopsova piramida, Maje i Inke i tako dalje. Mi odmah kažemo, ako nam nešto nejasno, to je misterija. I kraj priče. To smo se zatrpali pod misterijom i gotovo. Ajde da razrešimo tu misteriju, da vidimo šta je po sredi zapravo. Nismo mi spremni na to. Nismo spremni da prihvatimo neke činjenice koje nam se same ukazuju po čitavom svetu. Što je nama nejasno, mi to trpamo pod misterijom i kraj priče. Mislim, više i to ne diramo. Niko to ne dira i tako dalje. Kad bi se otvorila arhive Vatikana, bilo bi haos. Vi ste pokušali jedan deo da predočite kroz ovo vaše poslednje delo. Upravo, zadnje, da, upravo tako poslednje. Da, malo, da. Pazite, ja kad pišem, onda ja koristim činjenice koje zaista postoje na ovom svetu. I koristim svoju maštu koja ne mora biti tako. I koristim one podatke koje su preko interneta koje dobijem i to sve to kako da napravim jednu lepu priču. Koje može da zainteresira čitalačku publiku. Da li je to tako? Jer mnogi neće da se odrekne svojih ideje, svojih ideala. Neće da se odrekne, bez obzira što sam ja upravio ili tako dalje, da zajedno pojedini podaci zaista postoje na ovoj zemlji. Tu će oni priznati, postoji piramida. U Luksoru postoji. I to ne jedan, nego više. Najpoznatije je Keopsova. Tako da, zašto je ona visoka 144 metara? Zašto ona ima ovo? Mislim, ta pitanja pokreće razne mašte. E sad ja sam dao jedan moj primer koji ne mora biti tako, ali nek se zamisli. Da, kaže onako jedna stara poslovica da onoliko živimo koliko maštamo i koliko nam je veselo život. Ja bi volela da vi toliko živite koliko i maštate i naravno da još dugo sarađujemo i da to nije vaša poslednja nego zadnja knjiga, ali da neće biti zadnja nego da će ih biti još, sigurna sam toliko, i da će naravno i da ćete naravno naći izdavače za istu. Ja vam želim puno uspeha u 2015. godini, sve najbolje to i od današnje. Hvala vam na lepim rečima.